opet. Pa u principu dobro, eto, izdešavalo se s Balkaninfom to što se izdešavalo, to sam već milion puta ispričao. Pa ne bi to ponovo prepričavao i ulazio u to. Ekskluzivno naša Teša, ekskluzivno razlazima izlaske s Balkana. To sam vidio desnak i naslova, da. Ba jeste, bilo je i to je prošlo kako je prošlo. Jednostavno život mora da ide dalje posle toga da vidim šta i kako. Napravio sam novi podcast. Snimao sam na tom podcastu nekih dva meseca. Onda mi se desilo da sam morao neki posao, da imao sam jako bitne stvari koje sam morao da radim, nisam imao vremena da snimam. Ali između ostalog sam shvatio da moram malo da menjam koncepciju kod podcasta. O čemu je reč? Došlo je do određenog zasićenja, naime... Ja imam prvo, koliko si podcasta napravio kad si startao? Ajde malo da to... Pa ne znam, možda jedno 20. Ne mogu se setim, možda jedno 20. Pa nije to ni loša brojka, ali našo. Ne, pravio sam po 3 nedeljno, po... Možda jedno 30, tako, 30 komada, ono, ne znam, snimao sam po 3 nedeljno. Ali poenta cele priče je, došlo je do zasićenja. Imate stotine podcasta, barem ja govorim o srpskoj podcast sceni. Ovde u Hrvatskoj ipak malo drugačija situacija, jer ovde nije toliko zasićeno tržište. Drugačije su ovde postavke, ali imate jako puno podcasta, svi snimamo iste goste, iste teme, isti clickbait naslovi, ponavljaju se gosti na svaka 3 dana, postalo je nekako već svima dosadno i sad moram da osmislim neku novu formu. Da li će to biti emisije sa više gostiju koje su malo problem da se organizuju jer niko neće ni sa kim da gostuje. To smo i pričali pred emisiju. Generalno debate su problem jer svako smatra da je suviše dobar da bude u debati sa ovim i to veći to bude problem. Da, ne želimo što pričali ili... Misli da treba nekako svoju razinu, što god to značilo, gosta, ili se ne želi vezati uz takve goste kao smetaju mu. Jeste. Kao kontroverzni su i ne znam, pa u debati moraju biti na istom mišljenici za svoj početak. Ili da ubacim između ostalog neke autorske emisije da bi ja više pravio nekih geopolitičkih analiza, pripremao neke materijale i to. Ili pored tih ono, gostiju, emisija sa više gostiju, između ostalog da ubacim i neke emisije koje bi bile sa titlom sa sagovornicima iz celog sveta, što moram da priznam loše prihvata, barem ova publika što prati podcaste koje sam ja radio, dosta loše i ako staviš titl i to, nekako njima to nije zanimljivo, navikli su valjda na maternjem jeziku da... Da, iz druge strane, ako ne staviš na titlu, skužio sam da dosta njih ne zna engleski što... Ne zna, dobro u redu, ajde, nisu ni duži. Ne, okej, ali ono mislio sam da to neće biti problem, da. Pa ja sam mislio, evo, ja sam danas izbacio emisiju koja je bez titla i svugde su ispod, jer nisam stigao da napravim titl, svugde su ispod emisije komentari što nisam stavio titl, razumem, nije duže niko da zna engleski šta sad, ne zna, ne zna. A s kim si stavio šta? Pa Anatoli Karlin, to je jedan ruski bloger, autor, transhumanista, inače koji brani transhumanizam. Aha. I onda je meni bila zanimljiva tema. I to mi između ostalog problem. Neki od stvari koje bi ja snimao, koje su meni zanimljive, niko ne bi gledao. I onda je meni malo dosadno stvari koje ću ja da snimim vama, mislim, publici da gledaju. Meni možda više uopšte nisu zanimljive jer ih snimam po 20. put i već sam sve to čuo, znam sve priče na pamet. A stvari koje bi ja sad zaista snimao ono, za svoju dušu, to su verovatno stvari koje u nedovoljnoj meri zanimaju publiku i onda imate taj raskorak između toga što bi ja radio i šta bi publika. S druge strane, moram da priznam, meni je malo ovo celo snimanje podcasta postalo dosadno. Zašto? Zato što meni je pre svega privlačna ideja profesionalnog izazova. U kom smislu? Kad sam snimao emisije Miroljub, Ulemek, ne znam, Jugoslav Petrušić, sve one prve emisije, to je sve nekako istražuješ neistraženu teritoriju, nalaziš nove goste, otkrivaš nove ljude. Međutim, problem je što ovo govorno područje je jako ograničeno, u smislu da nemaš ti kao u Americi 300 miliona ljudi. Imaš ograničen broj sagovornika i posle određenog broja emisija nekako nužno moraš da ih ponavljaš jer to je priroda stvari, nije to sad... ni loše, može da bude loše, može da bude dobro. I onda dolazi do te jednostavno hiperprodukcije kada se emisije snimaju čisto da bi se